Dušan Antić, pripravnik za sudiju u pesmi Štegliće Kardojeva iz Balkanika. Koliko godina već stažiraš? Oko šest. U šest godina već? Da, već ti je krajnje vreme da ti bude, evo, ovo je završni ispit, ajde da vidimo prvo koje su tvoje sposobnosti i kakav sluk imaš. Znači, to si jednu frugu, ne idemo s dve odmah, ajde. Ma nemoj si jednu, s dve. Može. E, još jedan zadatak. Ako odsviraš i tercu, dobijaš diplomu obavezno ove godine. Ajde da probamo. Ako odsviraš i u tercu, znači ti si završio s pripravničke. Bravo, Dule. Dovoljno. Bravo, Dule, čestitam. Znači, svaka časa, evo, postao si nakon koliko godine stažiranja. Evo, od ove godine bit će sudija. Da položimo. Pa, samo, pa evo, ja mislim, ovo je trening za... Dovoljno je, da, to je to. Pozdrav svim odgajivačima.